Dobar dan, dobri ljudi, evo me na Vračaru, došao sam u Grind Bar Burazeru, vidi kako je lepo, vrati, iako je sada podne, dakle upekla je zvezda na najjače, nema nešto gostiju, niko nije lud da sedi po ovako vrelom vremenu napolju, mada ono što ne znaju jeste da imamo ovu divnu hladovinu i da realno ovde jako je dobro da se posedi, jako je dobro da se iskulira u toku dana, ali to i nema toliko veze. Došao sam ovde da sa Acikom napravimo jednu divnu kafu, da popričamo malo da vas edukujemo i na kraju krajeva da podelimo tu domaću kafu, famoznu, koja će promeniti vaše razmišljanje uopšte o kafi. Vidjet ćete, uživajte, nećemo dugo, ali ćemo jasno i zanimljivo. Evo ga, to famozno mjesto, još jednom se izvinjavam za moju kreaciju, dakle, espresso kašika za vrata od WC-a, sajketa, burazeru moj, gde si? Ćao, ćao, momče. Evo nam ga, Acika, majstor za volanom. Acika, brzo jedan espresso, po jedan espresso za mene iz sajketa i onda da udaramo po priči gotivnoj, najgotivnijoj. Opa, ko je to tu? Dobar dan. Dobar dan u preduzeću. Gde si, brate? Dobar šta dan. Radiš u slobodno vreme, šta radiš sada? Evo, brate, malo furam papuče, čarape na papuče. Kao švabo neki, je. Bele čarape na papuče. Nema veze, brate, znamo te. Malo šešove ove moje, znaš, ono, homemade by chili. Sve znam, mislim, ne znamo. Ono, integralni pirinač, merica proteina i to sve. Zašto to ne prodajemo u grindu? Znate, bit će, evo sad uskoro. Samo će biti mnogo nadekaniji i upgradovanji. Ovo je chiletova verzija, znaš ono basic, Pavlak kupus chile, znaš kako to je. Izvoli, stajte ta burazeru, moj prijatelj. Vrhunska kafa, bro. Mora biti, brate, nema druge. Stajke inače edukovani ugostitelj, iskusni. Da se zna ko je dao ocenu. Ovako stajki kaže da valja. Vrhunska. Pa, kao nije štela, brate, nisam ga doveo da ovde kaže ne, da je stravo. Nije. Nije, ne. Došao sam sam. Sve ovo štelovano. Hoćemo napolje, Acika, da uđemo u priču, a? Mogli bi. To je to. Hvala ti na toj teniskoj eleganciji za ovo snimanje, brate. Prija mi to, e. I evo nas ljudi, seli smo u prošaranu hladovinu naše bašte da vam ispričamo jednu divnu priču o domaćoj ili turskoj kafi ili ti zrnima koja se koriste za taj način spremanja kafe. Onako kako ću ja da uvedem sve ovo u priču jeste da pre svega znate da postoje single origin ili jedni tipovi zrna u kafi koje se najčešće koriste za filter kafu, za ono prelivanje koje ja radim u klipovima V60 i slične načine spremanja, da postoje blendovi koji se koriste za ostale načine spremanja, dakle pre svega espresso, nešto malo kvalitetnija kafa i zatim domaća kafa turska gdje se također koriste blendovi. Sad već mogu da prebacim loptu kod Ace i da ga pitamo šta burazeru se meša za tursku kafu, zašto smo mi toliko gotivni i zašto mi nudimo nešto novo. Mi smo se odlučili da radimo sa tom vrstom napitka, odnosno tradicionalnom pripremom kafe. Nešto što se kod nas često pije i konzumira, zato što smo odlučili da to radimo na malo drugačiji način nego što se radi ovdje. Šta je to drugačije? Kafe koje se kod nas prodaju za takvu vrstu pripreme kafe sadrže po defaultu u sebi Rio Minas zrno. To su Grand C kafa i to, je li tako? To je sve što je kod nas na tržištu. Čak i ove malo bolje kafe, je li tako, dakle, što oni mikropržionicama? To je jednostavno, ne izbija se Rio Minas iz kombinacije. To nisam znao. Slušajte, šta je Rio Minas? Zašto se Rio Minas koristi? Koristi se da bi se postigla cena. Znači, da bi ta kafa bila jeftina, dostupna, koristi se to zrno. To zrno se u knjigama opisuje kao defektno zrno sa mirisom fekalija. Zašto sa mirisom fekalija? Zato što pokupi dosta joda iz zemlje, raste pored mora. Ta kafa se često sadi da bi zaštitila plantažu, odnosno da bi upila iz zemlje ono što ne žele da odu u zrno koje će biti kvalitetnije. Nekada se to zrno bacalo u more, sada se prodaje. Ne samo u Srbiji, prodaje se dosta i u Turskoj, tako dalje. To zrno se prži kasnije na visokim temperaturama, da pocrni potpuno, da znači, se ubije. To ti je, brate, zgruvani ortak na steroidima, brate, prepržen od sunca, razumeš, koji čuva ove nas ortake koji smo dobra zrna. Eto, tako da mi to sigurno nećemo raditi. Ne želimo da ljudima dajemo tako nešto. Želimo da ljudima približimo tu kafu
odnosno napitak sa malo kvalitetnijim zrnom. Mi u našu mešavinu stavljamo zrna koja cenovno nisu jaka, ali ovaj kvalitet je daleko iznad svega ovoga što se ovdje daje. Ne jurimo da vam približimo ovaj napitak kroz cenu, da spuštamo cenu zarad kvaliteta. Jasna priča, znači ljudi, u suštini turska kafa ne mora da bude onakva kako ste je uvek pili. Ja sam prvi ono probao tu stvar, on kad mi je rekao da hoćemo da radimo i domaću kafu, ja sam bio u zonu ok, ali ja nešto to ne gotivim, malo pa mi se promućka, pa mi uleti soc u usta, pa ovo pa ono, ali onda u priči s njim shvatam da to može baš da bude od do i da onda kada ne koristiš Rio Minas kafu ili ti defekta ovog na steroidima što je obezbeđenje ovom normalnom zrnu, onda jednostavno provališ da je to skroz drugačiji ukus, dosta gotivniji i da jednostavno ono to može da se pije na jedan drugi način, a s obzirom da se kod nas to mnogo ono radi ritualno, ratluci i sve ostalo, kapiram da će ovo biti mnogima gotivno. Na kraju ovog videa ćemo da kažemo koji su to uslovi da učestvujete u giveawayu, delit ćemo 6 puta 250 grama domaće kafe, grind kafe. Dakle, ne Grand kafe, brate, to su ovi ortacije na steroidima, nego Grind kafe. Acika, samo da nam sada približiš proces pripreme i naravno da i to pokažemo nekom malom grafičkom prezentacijom. Hoćemo, priprema je tradicionalna, uglavnom onako kako ste i naučili kod kuće. Ja ću vam reći kako mislim da treba. Ugrejte vodu, odmerite količinu vode koja vam je potrebna za 1, 2, 5 šoljica. Koliko je potrebno? Potrebno koliko ti stavljaš, da vidimo tako, jer vjerojatno će neko baš da kopira to što mi ja radim. Uzmem šolju u kojoj služimo tu kafu, sipam vodu u nju i tu količinu sipam u džezvu. Na taj način znam da sam sigurno upogodio medveta. Sipamo znači, određenu količinu vode koja nam je potrebna. Na koliko grejemo vodu? Vodu grejemo na 75 do 80 stepeni. Zašto? Ne želimo da nam voda proključa i da u tu vodu posle stavimo kafu, jer će onda ta voda da sprži arome kafe. Ostaće na steroidima. Tako je, a pošto mi želimo da sačuvamo arome naše kafe, jer su vredni čuvanja, onda vodu grejemo na tu temperaturu. Kako da znamo da je voda na toj temperaturi? Kada voda dođe do 75-80 stepeni, kada pogledate na dno džezve, počinju da se stvaraju mali mehurići. U svetu čaja ti mehurići se opisuju kao riblje oči. Znači, to su mali mehurići koji počinju da se stvaraju dole na dnu džezve. Tada smo sigurni da je voda spremna za kafu. Dobro, i znači voda ne proključa, nego na riblje oči se zagreje? Zagreje se na znači, 75-80 stepeni, skidamo je sa vatre, stavljamo kafu. Mi ovdje stavljamo 12 grama po šolji kafe. To je negdje recimo 2 pune kafene kašike, plus još pola preko toga. To. Stavljamo to, stavljamo mešamo. Vodu, mešamo kafu dok se skroz ne razbiju oni gromuljice, da tako kažemo. I kada smo promešali kafu kako treba, vraćamo je na vatru. Vatru stavljamo onda, recimo, koliko smo grejali vodu na maksimalnoj temperaturi, sada stavljamo na nekih na pola, da li je to pola plamena. Recimo, smanjujemo u svakom slučaju temperaturu u odnosu na grejanje vode i sačekamo da, kako se to tradicionalno kaže, baci ključ. Šta to znači? Znači da kafa počinje da se po ivicama džezve podiže i vidite da kafa krenula se po ivicama podiže, tada je sklanjat. I to je to. Bukvalno ste završili ceo proces. Ostaje samo da sipate u šolju i dobijate napitak kakav smo želeli. Eto ga ljudi, vidjeli ste pre svega kako treba da izgleda ova kafa, drugo kako treba da se pripremi, treće koja je fora u vezi svega toga. I znate one skupocene reklame za Grand kafe i za sve ostale, naravno tog tipa, znate da ovako izgledaju i da se ono 30 ljudi cima oko toga da bi ova kafa ovako izgledala. Evo naša još uvijek, i ako podešavamo kameru i sve, nije progledala, u fullu je i Acika red je da je probamo, brate, živeo ti meni. Pazite, kad mi Acika prvi put iscimo da probam ovu kafu, bio sam u fazonu, ono, ne volim tursku kafu, ne volim taj fazon. Sad je ovo nešto totalno drugačije i svi oni koji vole onako gustu, jaku kafu, crnu, ovo je prava stvar. Uz to, ovdje se krema još nije raspala, dakle, da, bukvalno, evo, i kad gucneš ne ostaje rupčaga. I sada, pošto vi ovo mora da probate, ovo je nešto sasvim drugačije, promenit će vam razmišljenje, mi sada vama delimo
6 puta 250 grama kafe, dakle ovako izgleda 250 grama kafe, ovako izgleda naša probna etiketa. Da bi učestvovali u giveaway-u, potrebno je da zapratite grindbgd na Instagramu i da na fotki koja se odnosi na giveaway tagujete dva prijatelja. Dakle, to je sve što treba da uradite. 6 osoba će biti izvučeno i dobit će kafu i naravno to će sve biti na našem grindbgd profilu objavljeno. A time što će vjerojatno biti dosta zainteresovanih, mi ćemo dobiti neke pratioce i onda kada nastavimo sa ovom gotivnom edukacijom o kafi, kada krene filter, pa V60, pa Aeropress, pa malo espresso za kod kuće, pa malo espresso ovdje ili onda za firmu, onda će to da bude show. Kafa je mnogo lepa nauka, mnogo gotivna stvar, ali ume da bude jako loša, jako toksična ukoliko se ne sprema na dobar način, ukoliko nema dobro poreklo, ukoliko nije dovoljno kvalitetna. Tako da ono, razmišljajte šta ubacujete u sebe, razmišljajte o tome na koji način želite da se podignete ako već to želite i naravno kakvi su vam rituali, kakve su vam navike, jer na kraju krajeva to čini ono što vi jeste. Hvala vam ljudi na pažnji, pozdravljamo vas. Acika, hvala ti, izvini što sam te zapostavio u ovom delu. Veliko mi je zadovoljstvo bilo da sa tobom ovo predstavim ljudima. Takođe, brate, mora jedan bude zgruvan u sile džinki i jedan Novak Đoković, razumeš, vidiš mog Aciku kakav je, brate, tehničar, to nam treba. Ćao ljudi, pozdravljamo vas, hvala na pažnji, učestvujte u giveaway-a.